Narednih dana, pored državnog neradnog praznika, sledi nam Sveti Trifun ili Dan zaljubljenih a onda i 8. mart Dan žena, za cvećare ali i salone lepote, žetveni dan Lepši pol će biti još lepši, a jači uz koju čašicu još jači A to je povod da odškrinemo kutiju višestruke diskriminacije žena Najurgentnije je nasilje u porodici jer ne mali broj žena će i 8. marta biti srećne ne zbog karamfila, već ako ne dobi u Batine i to najčešće od onih muškarčina koji su poltroni na poslu, a u kafani manji od makovog zrna. Pre par godina komitet Ujedinjenih nacija dostavio je Srbiji 57 preporuka grupisanih u 21 tematsku oblast, a obaveza je državnih institucija da 2017. godine te preporuke sprovedu u zakone, praksu i postupke državnih organa. Srbija treba ove godine da dostavi izveštaj Komitet posebno zanima mehanizam za zaštitu žena od nasilja u porodici. Do sada je napravljen određeni pomak u napređenju zakonskih i normativnih akata. Usvojena je strategija i zakon o ravnopravnosti polova kao i drugi zakoni gde se položaj žena ističe u prvi plan, ali praksa i život izgleda idu drugom stranom. Resorno ministarstvo je istraživalo položaj žene u 2014. godini i konstatuje dubok jaz između proklamovanih principa i konkretne prakse. 55% Srbije tvrdi da žene i muškarci nisu ravnopravni. Po polovima žene to smatraju u 66%, a muškarci u 44%. 8 do 10 ispitanika smatra da je ženama češće ugrožen posao zbog porodičnih obaveza. 41% je čulo za uznemiravanje ili mobbing, a od tog broja 73% smatra da su žene češće ugrožene. Što se tiče nasilja, 85% Srbije zna za porodično nasilje, od tog broja 42%, a od tog broja 42% smatra da ga ima u velikoj meri. Sa takvim činjenicama dočekujemo i ovaj 8. mart.